Кирилл. Ручка моя тут для ручек. Едемо лук. Перемо. Мали шепти буду, да, обещали. Да, да, обещали, что ты чувапе. Мене, айди дошли. Мене, дай мне. Обещала сам, да чему ему дать чевапе. Pa dobro, on se ne mora derati onda. Dobit će... Taj luk je dobar, ali... Eto, ljudeki, najvi sutra ga vada razdravila se grada pa ćemo ići. Nimit ćemo vam stvari po gradu, to što ste vidjeli niz puta da smo išli tim putem do grada. Tamo i nazad, pa nema smisla da vam replike radimo. Ja sam tamo još u taj speko čevapa. Dobri su. Nemoj mi ići, ne bavi tu. Ne, Ivane. Ivane. Ne. Ne, okreni lokomotivu. Ne. Ivane, ne. Ajde. Dolazi vama gore. Ne, pratitelji se ljute na tebe. Da, ljute se na tebe pratitelji. Ajde. Papaj, će vam. Bravo, sine. Bravo. Kako će se danas nam lijepo kupat? Pa tako osim i... Gledaj. Znaš kaj ćemo mi napraviti, ali ne znam koliko su kolica stabilna. Oči vrat. Nemam botiđe. Adapter. Kad li si je? Kad selfie može pratit objekt. Lijepo slikanje. Duf, duf, duf. Ali nemam. Nijednog miša. Da? Ajde odreži ovu glavu luka i preleži luk na pola. Pa ćemo ga popoloviti jer više nemamo luka toga.
Ivane, nemoj se brisati sad od sebe. Ni slučajno. Gotovo. Gdje je papir tamo? Ne, to mene pred kamerom se ide sa hranom. Ajde, Ivane, molim te. Pred kamerom, van kamere. Sa hranom se mora znati od početka da se ne igra. Dobro. Tako. Tako. Ja tebi ovaj luk prepuštam, nije lijepi divan i krasan, ali mene malo peče mjesto. Taj da ono. Ne da ga neće ići. Ba. Ba. Ba, ba. Nema babe tu. Gdje je vidiš babu? A gdje vidiš babu? Ja babu ne vidim. Sine. Mamu vidiš, ali babu ne vidim. Ja mamu vidim, ali babu ne vidim. Gdje je baba? Ej, Ivan. Ajde. Luk, pali. Zato si mi ti rekao da ti ga prepuštam. On je već jak. Još kak ja mi krenim, on će nas prebit. Jasne. Aha, mam, mam, mam. Evo, gotovo. Dobro je, Ivane, smiri se, ajde. Ivane, smiri se. Ivane, pa kud misliš, žuda? Pa normalno da te žuda, rup stolca. Dobro, ajde, dragi naši, gotovi smo sa ručkom. Dragi naši, vidimo se u centru grada, Crikvenica, i vidjet ćemo šta ćemo dalje. Do toga, jedno. Tako je.